Još jednom, Jovana, da ti pokažem fudbalski dres od Liverpoola koji ti šaljem za rođendan preko paketa. Nažalost, ne mogu da dođem. Nisam u stanju da dođem drugim prevozom, osim paketa da ti pošaljem poklon za rođendan. Tu sam u Kikindi, u svojoj kući. Prvi poklon ti je ovo. Ja sam upisao taj dres da meni prvi u karijeri fudbalskoj, da sam pratio tvoju fudbalsku karijeru i da, znaš, mnogo više od mene navijaš za Liverpool, a taj dres je tvoje veličine, pošto iz 96. pa ja sam tad bio tvoje veličine, 1996. godine. Evo, pokazat ću ti dres, a posle dres ću ti reći drugi poklon. To je to, vidjela si. Sad, drugi poklon, vidiš. Kako da ti objasnim? Evo, staću. Drugi poklon je najveće bogatstvo. Neće biti za rođendan. Biće kad bude situacija. Drugi poklon, znaš da je joystick. Sad, tu ćemo biti jači, ne znam, tu smo najjači na tom poklonu. I to nije poklon, nego naučno-istraživački rad. Sad gledaj. Morat ću da pokažem dole da nema nikakav joystick. Moj joystick je inače veličine 19 do 20 cm. Ali zadnji put imam papir, dobro, to ćemo opširno. Sve ćemo opširno, nek ti je srećan rođendan i nek lepo proslaviš, a prvo mi reci sve stručno za dres od Liverpoola kako da ti pošaljem za rođendan, do rođendana, a za joystick povezat ćemo se svi, pa ćemo ja i ti biti jači od Nikole Tesle po izumima, kao što sam ti već napisao na Facebooku, i po parama, po novcu i po svemu drugom. Jer onda će mi se mozak promeniti na 500 stepeni. I imam i papire da mi ne radi joystick 12 godina, da je u kvaru. Stručne papire. Najstručnije ćemo ja i ti uraditi. Znam da me čekaš da to popravim, čekaj me i dalje. Dok ne popravim. Dokle ću ti postaviti dres od Liverpoola, rekao sam ti igram fudbal profesionalno 93. godine. I sad svašta radim kući, zanimljivo, pa sam se setio, eto, svoje devojci da pošaljem dres od Liverpoola iz 96. godine, koje je tvoja veličina, Jovana, za tebe savršen, da moraš posle slikaj o njemu, pa mi
pokaži, eto. I tako, pozdravi Jelenu koja se tek udala, onu crnku, pozdravi Sonju iz medicinske škole, s kojom sam pričao, super je žena, pozdravi Oliveru, njenog muža i pozdravi mi tvog brata, pozdravi mi tvoje roditelje, pozdravi mi tog našeg psa i pozdravi mi našu drugaricu u Nemačkoj i pozdravi mi Jägermeisterke i pozdravi mi celu okolinu našu. Okupio sam ja ljudi, imam više od 1000 ljudi. Raspolažem više od 1000 ljudi, s tim da sam dobro povezan sa 5000 Rumuna i rumunskih fudbalera. I evo, još jedan poklon. Evo, danas mi je bila tetka u posjeti, Dragana, i baš me raspoložila. Tu sam s ekipom iz osnovne škole, društvom sa fudbalerima, sa drugaricama, drugovima iz osnovne, se družim i sa svim iz osnovne, što su mi prijatelji i rodbinom iz Bosne, u bosanskim selima i komšilukom malo, eto, imam tu jednog što mi se ponudio da mi bude tata, zove se Steva Lejić, on mi je tata. Važi onda za poklon, nemoj da razočaraš mene i mog tatu. Tata mi je bokser, prvak Kikinde u boksu. Može bi malo niži od mene, ali malo deblji, voli da jede. Eto. Da, on je malo dobar je lik, on je super lik, treba da ga upoznaš. Steva Lejić je moj tata i tako, šta još ima da dodam? Eto, dao Bog da nam što pre proradi džojstik, jer to donosi promene na planeti Zemlji i tako. Pozitivne, normalno, kao od Nikole Tesla, a ne negativne. Tako, to je sve ovo na ovom javljanju. Ostavi mi podatke za dres, a za džojstik to već mora više ljudi, znaš. To moramo najstručnije što može. Imamo vremena do 35, tebi je 30. Zapamti to. Znaš ti mene dobro, znam ja tebe dobro.
Znamo se najbolje. Ja sam tebe upoznao 2 dana posle... Imam i to na papirima. Od onda smo zajedno. Tačno po papirima imamo. Idemo sve papirima. I u skladu sa situacijom. Ja da čekam da dođem u Niš, zvali su me Andrija i... Andrija Adi i kako se zove, Hadži Prodanović, pozdrav Hadži Prodanović, super je i on lik. I tako, i Martu, i šta ja znam koga ću sve setiti. Ima puno toga da ja i ti popričamo. Jer postoji treće oko koje nisu novine, nego nešto drugo, ali dobro. I tako, trebali bi da ne popričamo, nego da što pre popravim joystick i da smo što pre zajedno. Eto, to ćemo sa više ljudi raditi. A ja i ti smo komandanti. Ja sam već okupio više od 1000 ili uzmi 10.000 ljudi. 1000, ali baš da mogu da s njima komuniciram. Ja znam s koliko ti ljudi isto raspolažeš, pa po većima, a da su zglavni. Evo još jedan poklon da ne zanemarimo, znači u pitanju je sad tvoj rođendan, moramo da mislimo i na to. Meni su za 30. rođendan 1000 Rumuna čestitali. I naši kumovi sa jahtom, eto. Evo ti još jedan dres pa ti šaljem, a ti mi se javi. Ali ozbiljno. Onda kad sam bio frajerčina, zapamti, frajerčina. Prvo sam bio Rambo, pa sam frajerčina, jel tako? Zapamti, ko frajerčina, sve na fair, frajerčina, fair. To je slično, eto. Znači, lepo mi sve stručno objasni. Hoću da se čujem s tobom, pa odgovori mi nešto, pa... da ti pošaljem poklon pa da popričamo malo. Eto. Neću ovaj snimak da razdeljujem nikom osim našem društvu iz Niša. To da znaš. Ajde sad pokazat ću poklon i onda 31. oblačiš ga. Evo i kragna je lepa. Eto, to je to. Samo vidiš kako je tesan je jako, ne tesan nego rastegljiv. Rastegljiv je, meni je mali, tebi je taman. Nemoj ga odbijeti. Odmah mi izdiktiraj sve. Aj, volim te jako puno, obožavam te, sve naj što postoji na svetu. Ajde, ljubim te i sutra ću srediti, idem na bazen i tako. Aj, puno te volim i ljubim i sve najbolje. Ajde.
čujemo se i vidimo se.